Dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Republike Srbije, koji ste i danas uredno i disciplinovano, kao i sve vreme ove rasprave, u punom sastavu. Za razliku od nekih drugih na našim ranijim zasedanjima, koji su bili mnogo opušteniji i koji su mogli da telefoniraju, piše SMS poruke, pa čak i šminku da poprave. Moj amandman se odnosi na član 4, stav 2, tačka 6 ovog zakona, pročitat ću. Obezbeđivanje kvaliteta i efikasnosti vojnog obrazovanja u skladu sa zahtevima profesionalizacije Vojske Srbije i propisima o odbrani, mi dodajemo suvereniteta i integriteta Republike Srbije. Evo već tri dana govorimo o samo nekoliko članova ovog jednog zakona, zakona o vojnom obrazovanju, a nećemo imati prilike da govorimo, recimo, i o drugim važnim zakonima iz ove oblasti, kao što je predlog zakona o proizvodnji i prometu naoružanja i vojne opreme. Zatim, predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o upotrebi Vojske Srbije i drugih snaga odbrane u multinacionalnim operacijama van granica Republike Srbije. Da ne nabrajam predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi ili predlogom zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosno-informativnoj agenciji. A evo, izglasat ćemo, to jest izglasat ćete sve ove zakone bez praktično ikakve rasprave. Pitanje, kraj.